na poziv Zubarke Marije da se družimo malo u ovakvom jednom lepom i novogodišnjem ambijentu, zajedničkim snagama i sa, na obostrano zadovoljstvo smo izradili ovako jedan lep i primamljiv za decu, nadam se, ukras. To je jedan vid saradnje sa lokalnom zajednicom koji će pomoći i deci da lakše i bezbolnije dođu kod zubara, da se oslobode straha, da zavole jednostavno i da steknu navike koje će im biti korisne za budući život, kako bi imali lep osmeh i zdrave zube.